Evo jedan klip o kreatoru C110. To je dijagnostika koja je namenjena za BMW vozila i Mini. Dobra je za ko krene na putovanje da ne nosi laptopove. Znači, napaja se na OBD ulaz, nema bateriju. Ima novije verzije koje su dosta i bolje i ovo je plaćeno oko 3000, 3500 na AliExpressu, ali ovde negde nema ova da se nađe, ali ima da li 310 tako nešto, za bilo je 120 evra, po meni je mnogo to skupo, ali uglavnom ovo bi svako ko ima BMW treba da ima. U ovom klipu neću da pričam o ovoj dijagnostici, već samo to je bilo usputno, a želim da pokažem jednu grešku koju naravno vidite u naslovu, o kojoj ću da pričam sada. Samo da se poveže. To je ovo. 42DD control module EEPROM and configuration. Šta to znači? Znači da, sada mogu da ugasim, to znači da se ne podudaraju mapa, da se ne podudara sa pumpom za gorivo ili ti Bosch pumpom. To mi se nije pojavljivalo pre, to sam ja iskreno kriv zato što jednog jutro, ja mislim, nešto zaštucalo i rekao, a tada je i majstor prezubio tu Bosch pumpu i rekao da, tada sam i dobio Delphi, tada mi je stigao Delphi dijagnostika i onda sam uradio kalibraciju i ova greška se pojavila. I od tada sam tražio sigurno godinu dana kako da je uklonim. I evo vam, prvo što možete da uradite da uklonite ovu grešku je da odete kod nekog mapera ili da bošiste, da vam to on sredi. Druga opcija je sami vi da uzmete istu kao što sam mi pokazivao u prethodnom klipu. Međutim, nemojte preko ovog kablija za impu ili ti eneta. To nemojte da radite jer možete da uništite računar. Koja je tačno ista za ovaj trenutno model, ovaj model je 2001. godište 320D sa problematičnim kompjuterom DDE, sa problematičnim to jest softverom DDE 3.0. Jako je problematičan što se tiče prepravki toga ostalog. Međutim i izdržljiv je zato što je ograničen, ne možete mnogo stvari da radite kao ni da kodirate dosta stvari jer je stvarno ono, verzija iste bi trebala da bude 3.12 ili 22, tako nešto. Morate preko iste D jer ona ima tu opciju, ali ja trenutno nemam i zato i ne mogu to da rešim. Ovom autu ne smeta, znači on pali i ide sve normalno, samo mene što živcira, ja znam da sam ja kriv. Međutim, ova greška nije samo zbog toga da se pojavljuje, možda i samo je kad sam uradio kalibraciju, jer tad je već bila prezubljena Bosch pumpa, možda je i ne može da se ukloni bez mehaničkog dela, znači da se to ili remontuje ili bilo šta, ali za sada ostavit ću ga, više neću da diram to. Pričat ću u narednom klipu šta mi se meni desilo kad sam pokušao preko iste. Nisam mogao preko iste D jer nije htelo, ne dozvoljava ista D više da E modeli da se preporučuju, bi svako da ima, znači ovo ako ima AliExpress nalog da naruči ovako nešto, jer stvarno da ne nosite laptop može da čita neke parametre i da ulazi znači u sve module i u airbag i znači bilo šta da imate i da čitate greške. Ništa, to bi bilo to za ovaj klip. U narednom klipu ću objasniti šta mi se desilo, znači koju sam glupost mogao da napravim, da uništim motorni računar i pričat ću kako sam rešio, znači ništa, to je to, pozdrav.